ćemo i u narodnoj emisiji neke druge priče sa Jahorina, a sada ulazimo u stomatološko-pevačke priče. Dakle, Ivicu Stančića smo malo prečuli. Može li profesija, kao što je profesor redovni na stomatološkom fakultetu i stomatolog u ordinaciji, da se spaja sa pevanjem ovakvim i da budete naš stalni član Radio Beograda i da ovekovečite brojne pesme i tako dalje? Apsolutno da. Smatram da sam svojim primjerom to i dokazao. Delujete mi mnogo doktorski, a dobri ste i pevački. Pa trudim se. Ja malo muzike dam stomatologiji i malo stomatologije možda u mom imidžu ima u muzici. Jel pevate i pacijentima? Pa kad se ukaže prilika, zašto da ne? Ili kad se uplaše? Oni već znaju uglavnom da se ja bavim pevanjem i oni očekuju da im malo njihove, da kažem, muke ublažim nekom pesmom. Dobro, vama to ide u prilog s obzirom na to dijaspora masovno dolazi u Srbiju da popravlja i da sređuje zube. Odlični ste stručnjaci, a i cene im vrlo odgovaraju, tako da ste vi apsolutno na dobiti, je li tako? Pa apsolutno. Dijaspora zna da je stomatologija u Srbiji na nivou svetske stomatologije. Nimalo ne zaostajemo i mislim dičimo se time. A i mi se dičimo vama. RTS, posebno Radio Beograd, 15 godina ste na toj našoj sceni, ovekovečili ste brojne muzičke numere koje su polako odlazile u zaborav, pesme Balkana, izvorne, starogradske i tako dalje. U oktobru, ako se ne varam, bit će, je li tako, koncert? Oktobar, ajde tu tajnu sada da rasvetlimo. Ajde. Kad sam se izletao. Kad je već i prilika i u ovoj jednoj tako veličanstvenoj emisiji, oktobar mesec, moj prvi solistički veliki koncert, da obeležim svojih 15 godina umetničkog muzičkog rada. Imam jednu molbu. Znam da pevate Lihnidu, ja je mnogo volim. Jel može samo kratko, da me režija ne bi u top stavila? Jel može? Kratko. Jel možemo? Uvek. Milan Nikolić i banda. Ajmo brzo. Samo za Jelenu i Bojanu Stamenović. Po Ohridsko to jezero, nasproti neze ribari, stari drugari. Liknida kajče veslaše, po Ohridsko to jezero, pesna peše, Biljana platno veleše. Lihnida kajče veslaše, po Ohridsko to jezero, i posi pesna peše, hvala, ništa lepše kad si nama